ga barem dva mjeseca. Ovo je ništa što ću ja da iznesem ovim personama, samo polako, tek smo ušli ovdje. Ima 10 mjeseci, polako. Ja mogu da se svađam. Šta kažeš? Ti će brzo kući, sine. Ti lepeza, ti će kući brzo. Tako. Tako ovaj, Milice, tako da znaš. I nemoj da zoveš više da uđeš, opusti se polako. Idemo, Teodora, za tebe. Nemaš ni stav, ni karakter i ne smiješ mi da kažeš ono što misliš, nego gura svoj zašto se svađa. Pa zabole me dupa da se raspravljam okay, sa njom, ništa. Ne interesuje. Ušlaš ovdje da uživaš u životu. Ja sam ovdje ušla da se mali, ne svađam buđe, sa kulićima i to je tako, ne smiješ ništa da kažeš, zato se bojite. To je njegova rasprava, ali mogu ne, njegova, to je tvoj dečko. To je tvoj dečko. Znate njega da vrijeđate i da se svađate sa Stefanom, a ne smiješ mi da kažete ništa. Ne znam. Ne znam. Ne znam. To je to. Jebi ga najviše. Slobodno da govori ljude da me napadaju. Stefana napada ništa, ja samo kažem. Evo, bebicu koji nije zaštitio svoju bivšu djevojku, svoju vjerenicu. Samo da vam kažem, gospodin Nenad Macane zvani bebica dobio nadimak od svoje tadašnje djevojke Miljane, koja ga je presledao on. Arhitekta, građevinski preduzimač, vlasnik lokala pod sred Beograda, da vozi dva ova Kajena, bijeli i crveni, Miljane sve slagala. Čovjeka koji je nikdje dužan postao lažom. To je žena prava. To je lažom. Digao je u nebesa da... On je nju nosio u kolicima. Jeste. Kad je bila povrijeđena. Nosio u WC u kolicima, vuko je. Hranio je kao bebu, bio uz nju cijelo vrijeme, sve. I na kraju, evo kao se inače sve kod mene ne završava, ovakvim stvarima. A onda ja dođem u situaciju da slušam ovakve priče od ljudi koji su u vezi. Godinu dana, dvije, tri, nebitno koje, turbulentnu. I na kraju me izdao i moju porodicu evo, da bi ušao i javiti. Izda, pizde, evo, izdao, evo, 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 izdao. Jer je dobio odgovor da neće ući, počeo je da pluje ljude kod kojih je jeo, živeo i spavao i koji su ga gledali kao svog sina. A nemoj da vas iznenadi. Klasičan Varajić i Florirani. Ali nemoj da vas iznenadi, Damiljana Kulić. Zoma, pozdrav, volim te. Damiljana Kulić kaže za mjesec dana da je bebica ljubav njeno života. I da lobira kod vas da mu kažete na kao da niko ne čuje, da želi sa njim da se pomiri. Nikada, to je Miljana. To si radila Miljana. To si ti Miljo. Ali imaš pravo Miljana. Imaš pravo sve Miljo. Tako to si. Tako Miljo. Ok Miljo. Tako je Miljana. Samo ti uživaj Miljana. To je to. Bebica, da pričam o bebici. Bebica je neko ko ovaj, je radi ovdje pogrešne stvari. Neko ko nije pokazao na vrijeme ono što je on. Tek se sad malo dozvao pameti, uradio mnogo loših stvari. Bebica, evo jednostavno sam reći sad, sa Stefan ulazi u raspravu. Imaš stadiju. Pogled nebitno. Kao terorista. Evo, koncert Miljane Kulić. Kažu ljudi da si fašista. Tako eto, rekla sam ti, bit ću kroz pesmu. Tako je, bravo. Evo, i ja ću tebi. Mala se u Kenja, ali hoćemo dalje. Hoćemo dalje. Kako se ne smešno, Mina, ne Mina, nemoj, Mina. Mina, nemoj. Kako se smešno nemoj. Zašto se mala u Kenjana, nemoj da prema to, sad se treba, pust to. Ja te štitim, ali priznat ću, ja sam čistio ta govna, ja sam lično išao za njom, sam šlaupom i čistio njih ovo. Da Bog da vas svako lako štitio, svima lako koji se smijete. Ti se Kenjana, ja čistio, priznam Miljana. A gleda mi poslati u sve. Ja sam autoput od fekalija čistio odavde do hotela, ja lično. Ja lišo mi ne. Veruju ti ljudi, poznat si po istini. Nađi neku kurvicu da je promovišeš i da je dovedeš do prvog mjesta. I samo da vam kažem, dame i gospodo, ko se sa mnom družio, taj uvijek pobjedi, samo da znate. Eventualno bude drugi. A ti, Miljana, važda ćeš biti vječno peta, Mićo. Bila sam treća, Mićo. Eto, to, bila sam treća, Mićo. Jebiga mi. Treća bila između pobjednici mene 3% razlike glasova. Da, Miljana, okej. Okay. Tebe narod voli, Miljana. Tebe narod voli, Miljana. Bila sam treća. Tako je, Miljo. A ove godine sam se promenila. I nadam se da će ljudi imaju promenu za nagrade. Mićo, to te voli. Tako je, Miljana. To te voli, Mićo. Tako je, Miljana. Jače je Miljana, slobodno. Evo, Zec je slobodno, udara se Zecu, možda bude nešto. Zec, šta ti kažeš? Kažem, udara sam njega u ličnosti. Šta imaš ti s njim? On je u mojoj grupi, mora ga branit. U grupi, ozbiljno, pa njega izvadi iz grupi. Ima neko žvaku?
Njega ako izvadi iz grupe, pa zato. On će biti sa mnom u grupi. Ajde, pošto sam prihvatila ovu obavezu, svako ko nije za hemiju dao, a podeljen je budžet da mi dao odmah novac za hemiju. Za hemiju. Ko nije dao do sada? Novac za hemiju, ne pravite se budale. Nije dao, samo tebi. Idemo dalje. Teodora i bebice. A, dobro. Okej. Idemo dalje. Evo, Miljana je odustala od hemije. Ne, Miljana nije odustala, Miljana traži novac. Jesi Ivan uzela za tako. Ivan? Da. Traži novac, Miljana. 50 dinara je dala. Ne, Ivan je dao 100, iako je dobio mali budžet. Idemo ovako. Ovde jedna gospođa iz Subotice, bivša saputnica mog prijatelja. Tako da, reći samo to, od mene ti je veliki budžet i tako. Ne bih više da pričamo, ništa dovoljno, to je to što je rečeno. Ne bih više. Idemo dalje. A dva dana. Evo, Đivan da vidi kako ja ovim lepim damama dajem velike budžete, da malo bude krivo. Evo ti veliki budžet. Hvala. I pokaži Ivan tamo kad dođe. Tako. Samo pokaži, kažeš, evo, tako. E, tako. Svi ćete vi biti ovdje vođe, ništa sporno. Evo ti ovo. I kažete ono što mislite. Date kako hoćete. Evo ti, brate. Tako je, brate. Tako je, brate, dragi. Evo. Tako. Ne možete se zajebavati. Idemo dalje. Dame i gospodo, ja na neki samo, molim vas, dok se dijeli budžet, ja vas molim samo za toleranciju, da mogu da kažem svako što mislim. Ja mnogo volim i obožavam Kosovo i Metohiju i sve ljude koji dolaze i potiču sa tih prostora. Nekako gledam na neki drugi način. Evo, tebi ću dati veliki budžet. Sofija, izvoli, nek ti je sa srećom uživaj. Hvala. Nadam se, lijepa si, djevojka. Večeras će možda biti izlaz za mis. Sretite se, dame, budite lepe, budite kulturne, pametne. Ovdje je jedna osoba sa kojom sam ja imao oštre kritike, svađe, prepirke. Samo malo, molim vas. Ja možemo da samo malo? Ja mogu da vas zamolim, samo malo molim vas. Ovdje je jedna osoba sa kojom sam imao ozbiljne rasprave, svađe, prošle godine, poslije smo to nekako iznivelisali. Nismo u nikakvom kontaktu, kad se vidimo, kažemo zdravo, zdravo i to je to sasvim dovoljno. Bilo glupo sada da ja dajem Jeleni bilo šta, već je sa malo budžeta, to su realnosti. Da ni tebe nadam se, nećemo se svađati, da ćemo biti okej, da ćemo popraviti. Hvala. Hvala. Miljana. Idemo dalje. Idemo dalje. Ana Spasović ostala bez šminke. Ana je osoba koja je dosta puta bila u realiti, a svaki put je bila na neki način neubjedljiva. Neko koji jednostavno ima taj karakter gdje ne pokazuje stvari koje su jako bitne. To nisti, ja mislim da ste mnogo drugačija u nekom drugom životu privatno. Međutim, u zadzir jednostavno ne pokazuješ ono što treba da pokažeš. Ali opet, meni je to na neki način okej, to si ti. Ostala si bez šminke. Ostala sam bez pola stvari. Evo ti sredi budžet, pa pokušaj nešto drugo. Kupi za soba nešto. Za mnu se vežu neke stvari koje... Šta, Ivan, imaš problem? Izvini, Miće priča, šta ti je... Pitan tebe, ali imaš problem? Rolexu, šta ti je, s kim pričaš? Pitan te, ali imaš problem? Čujem te ja, ti generik i ti generični. Nema dve reči. Devojko, pričaj sa... Da ja opet molim da se meni moja šminka unese. Koje šminku? Svake godine lažeš da ti nešto ne stalo. U kući šminka nije, to je veliki kofer, nije mali kofer i ne može da se tek tako zagubi. Sve smo pretražili, sve džokove smo pretresli, muške i ženske, kofer ga nema, molim da mi se kofer sa šminkom unese i to je to. To se mene tiče ako je pozitivno, da umoš u apartman. I Miljana apartmanica se pogleda, ja kažem da je Miljana uzela, ali da je zalutao džak jeste. Posjećamo... Ali moje stvari su uvijek dan ranije, Ana, tako da je nemoguće. Miljana nikad ništa ovdje nije ukrala, nikad ništa, tako da...
ne vidim otkud ovo se priča. Nikada lične stvari. Sad neka se bahate, nikada ne velikog šefa kradu, uzmu 10-12 gorana na proslavama, Miljana Kulić rado ode iza kreveta. Hvala Miljana. Tako je. Hvala Miljo. Ali više i to nekada. Dame i gospodo, idemo dalje. Sve što je potrebno. Nenad, Aleksić, Ša i Miljana Jovanović. Molim vas samo tišina. Nenad Šeša, neko s kim sam ja u svađi bio u svakom realitiju, ali svađa koja je jako, kao što kaže, interesantna, svađa gde mi kažemo jedno drugom svašta, ništa sporno, i onda to samo od sebe se vremenom smiri i onda se vratimo normalno, mene Ša ošiša, onda ponovo ja i Ša imamo svađu i tako to ide u nedogled. Ja njemu, on meni, on kaže kako imam ja djevojku, pa onda nekad kaže kako on, kako imam ja dečka, pa onda tako Ša to priča. Onda ja kažem kako on specijalista da uništi sve moguće brakove, čak i moj pokušava da uništa, neće moći. Tako da je Ša neko ko je prema meni nekada, kao se kaže, mnogo tolerant, dobar, a nekada jako zločest, bezobrazan, drsak, pokvaren, da kaže sve najgore. Da, koje stvari meni Ša izgovorio nisu ovaj na čast njemu, niti ja nije što govorio njemu, a to smo nas dvojica, to smo nas dvojica, to je tako. To je tako ovaj. Ja njega prozvam za katana, katana, katana. On kaže da ja ne znam da pjevam, on kaže da nema struje, pjevao u mom kurcu i tako da to ide sve tako u krug. A to je Nena današnji Ša. Miljana Jovanović je neko ko mene ništa nije slušao, ali ništa. Ko je radio sve po svom, kako se kaže, nahođenju. Ova djevojka meni nikad rekla jedno ružno slovo, nikad u životu, ali nikada mi nije rekla ružnu riječ, nikada. Ovaj, tako da nju gledam nekako drugačije, gledam i na način koji je roditeljski, tako da mi ona neko ko jednostavno kod mene izazove neku reakciju da prema njoj moram da budem i pažljiv i dobar i sve. Zamjeramo stvari koje je urada, najviše mi oni zamjeram što je zbog ljubavi sa Nenadom Ša, koja je do sada, moram reći, po meni, nažalost, ja govorim, po meni oprada tu svoju vezu, ali mi ona je na neki način razočarala svoje roditelje, tako da se s tim ne slažem. Ša kaže da sam sad dobro, ja imam informaciju da to nije dobro, opet kaže to je njima, tu se neće više ni miješati, samo kaže da mi ona razočarala sa te strane. Ovaj, ona zna da sam ja ljut zbog toga na nju, ali kažem, to je jedina djevojka koja me nikada nije rekla ružno slovo, nikada mi nije ništa opsovala. Ovdje sam proveo sa njom dvije sezone po 10 mjeseci, to je 20 mjeseci, tako da mi je rekao ko ovaj, je prema meni fair i korektan, ja ću biti prema nju fair i korektan, od mene će dobiti najveći budžet. Hvala Mićo. Pa Ša, nakon svega što je rečeno, izrečeno i kazano, i da ga malo bocnem i šicnem, dobit ćeš srednji budžet, ali zamalno ne rade. Biće mali. Sram ti bilo, već stvarno tokom svih godina i te naše svađe. Nakon mnog godina, ali opet kad dobro. To je osam su Mićo. Ali ovaj, Ša neće sad ništa da kaže, Ša će na mene da vrišti kad ja budem nešto neko da vezno da Ša da kaže. Dobro, lagano, pa tek smo ušli, malo sam morao dok se razvodim. Idemo dalje. Idemo dalje.